Internet radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda, tačka visi. Slušaoci, pomaže Bog, braćo i sestre. Ovo je emisija Duša Ćirilice koja se emituje svakoga četvrtka u standardnom terminu od 8 časova i 15 minuta na veče. Emisija koja se bavi očuvanjem srpskog jezika, srpske kulture i svega onoga što nas čini srpskim narodom i čega mi ne treba da se stidimo, već naprotiv da sa ponosom ističemo. Jer kogod od nas piše latinicom, čini smrtni greh prema srpstvu ili daje znak da ga se odriče. Sa ćirilicom su Srbi kulturno nastali i bez nje bi prestali da postoje kao zasebna civilizovana nacija. Reči Laze M. Kostića, ideologa našeg udruženja Ćirilica, koji je živeo u prvoj polovini prošlog veka, a rodom je iz Srpske Boke i Srpskog Grblja, a i naš večerašnji gost u studiju je poreklom iz tih krajeva, iz Paštrovića, to je gospodin Aleksandar Ljubiša, koga pozdravljamo. Dobroveče, Aleksandre. Dobroveče. Evo, napravili smo jedan mali uvod u emisiju. Vi ste poreklom i samo vaše prezime govori iz tih južnih srpskih krajeva. Vaš predak je Stefan Mitrov Ljubiša. Pa recite nam nešto o tom vašem zavičaju. U to doba kad su živjeli Lazo i Stefan u tim krajima, drugi ljudi, osim Srba, nisu ni živjeli. Ne računajući one koji su upravljali barom, to su bili Turci, a ovamo Vizantici, to je bilo nekih 20-ak vojnih starešina u Boki. U Boki su živjeli Srbi katolici, koji su na bolševan način posle postali Hrvati, i Srbi pravoslavci. I treće nacije, praktično treće vere nije ni bilo tamo. A sad, kako je sad stanje, sad praktično malo ko dolje zna, kamo li ovde da dolje žive Srbi. Da. Pa oni ne znaju, malo pre smo pričali, vaša rodbina, deca koja idu u školu, oni faktički ne znaju kojim jezikom govore. Pa ne znam, te udžbenici se iz godine u godinu menjaju. U Crnoj Gori su, čas je to neki materni jezik, čas je srpsko, bošnjačko, hrvatsko, ne znam, nija, crnogorski, jeste, da, prvo je stvari crnogorski. Da. I tako da i danas učio iz udžbenika, nekima piše materni, na nekima ovaj, i to je jedan totalni haos. Znači, oni su u svom toj njihovoj nameri da zabašure, da govore srpskim jezikom, totalno su se izgubili. Pa, kriza identiteta počinje od malih nogu, verovatno sa ciljem da se ta mlada pokolenja pretvore u nešto sasvim drugo ili u ništa, da ne znaju ko su, šta su, da nemaju veze sa svojim precima, i onda je sa njima mnogo lakše upravljati, dirigovati. A jeste, tu su bacili baš akcenat na obrazovanje i na ovu kulturu koja se sad populiše dole, to je uglavnom ta latinska kultura koja je, koja se praktično domaćila sad momak od 18 godina u Budvi. Ja mislim da, pitanje je da li zna da pročita išta na ćirilici. Da. A Latini su bili stare varalice, tako smo mi ovde u Beogradu naučili od vas. Mi smo svi bili robi latinsko. Da. Održali smo se tim jezikom i verom, a na kraju su, sad je došlo do toga, izgleda da tog, ako Bog da, da ne uspeju, do krajnjeg čina, da nam i to oduzmu. I to je totalna ekspanzija, to se naravno
perfidno radi, uglavnom preko ove subkulture. Ja sam recimo kao neki pripadnik onog rock'n'roll generacije bio veliki konzument svega toga. Trebalo je da vam punim 40 godina da ukapiram da smo mi uz tu svu finu, uz sve te fine tekstove, uz sve tu finu i šarenu muziku, da ne, u sve to plasirano gomilo toga što je trebalo da nam promijeni svijest. I igrom slučaja i uz Božju pomoć ukapirao sam što se događa. Međutim, ova mlada generacija, znači mojih sinova koji sad imaju recimo oko 20 godina, u Crnoj Gori posebno, mislim da su totalno nesvesni, da su na najboljem putu da se otuđe od svojih džedova. Da, mi inače u ovoj emisiji ceo juni mesec smo posvetili uspomeni na velikog srpskog heroja Gavrila Principa, koji je nesebično žrtvovao svoj život da bi upravo se rešio tih latinskih zabluda i drugih. Tako da poslušat ćemo na početku pesmu jednu i recitaciju o Gavrilu Principu. Preko cera jezdi na miljacku da iskupa koren što je muti, makar mu se srce istopilo. Sve te niti zakusala bruje, čelno princip Bosnu pisuje. Tić u lovu cara odstrelio, otronio bistrinom sokola. Hvatali ga i zveri i garde, bezbroj mreža čeličnih kovali i sinđirom prsa okitili. Vezaše ga krvavom oputom, odvedoše nepoznatom bogu. U okove staviše tavničke, da iščezne pre sudnjega dana. Od tog dana i ovoga trena sa svecima Gavrilo se druži. Kraljevi se klanjaju senima, preplavio knjige starostavne, nariču ga starice krajine, letopisac slova ulepšava, a učitelj istoriju pita, ko je vladar zore u krajini? Junak što se druži sa zvezdama, krakovom u cvetnjak domovine, krli decu podobljali parom, štit mu jači od stotine munja, misli mu se umne nebo broje, pa prenosi junaštvo i srce u nasledstvo dedovine svoje. Spomenici u jedan bi stali, u osnovčan principov bronzani, iz njeg patra spori i govori. Na uranku Đurđevka krajine, raspevani slavuju ciku, na tromeđi svetlost razavili, sve u slavu srpskom bojovniku. Poštovani slušalci, evo nas opet u emisiji Duša Ćirilice na Slobodnom srpskom radiju Snaga naroda. Moje ime je Miša Kojić, a gost u studiju Aleksandar Ćirilice.
Ljubiša književnik. Aleksandre, vi ste napisali jednu vrlo zanimljivu knjigu, jedno vrlo zanimljivo štivo, zove se Plavo pismo. I ono što je za mene onako baš impresivno, sve je napisano sa početnim slovom P. Da. Hoćete nam reći nešto uopšte o tome, kako ste došli na ovu ideju i šta je uzrok, šta je posledica? Pa, pojma nemam, evo ovako kako to izgledalo. Slučajnost, ako to uopšte postoji. Znači, pišući neku skroz drugu knjigu prethodnu, koja se zvala Avanti Prevaranti, napisao sam neki pasus koji je totalno slučajno bio napisan sa svim slovima na P. I samo sam ga sklonio i zaboravio na njega. I poslije jedno 2-3 godine, kad sam završio ovu prvu knjigu, vidim taj pasus. Rekao, šta sam ja ovo tada napisao? Pogledam stvarno sve na P. Ima nekih 30 nešto reči, sve na P. I onda sam od tog pasusa napravio prvu priču, onda nekoliko novih priča, na kraju sam napravio eto roman na P. I jedno godinu i po dana sam pisao i sanjao na P. Da, evo, može ovde da se vidi, kaže, prva Palova poslanica Peloponežanima, poglavlje posvećeno plavoljublju, poslednji pasus. Poslednji preostaše poverenje, pouzdanje, plavoljublje. Plavoljublja pak ponaviše. Da, to je parafraza ove. Da. A ovo što je mene ovde ovako, eto, mi se prvi put večera srećemo i razgovaramo, što bi se reklo, ono što mi odmah upada u oči je da vi isto, ovaj, Aleksandre, vidite ovo naše pismo, ćirilicu, sadašnju, jeli, da ona svoje korene vuče još od vinčanskog pisma. Evo, čak imate i ovde povest plavog plemena, jel? To su Srbi, odnosno. Da, pa to je malo, ja sam to počeo pod profesora Pešića, sam prvo naišao na te veze, posle sam u stvari video slike koje su totalno očigledne, onda sam nalazio i još drugih pisama, na primjer, i ovaj, ovi, kako se zovu, Veneti su pisali, na primjer, i sa takvim pismom. I onda kad sam objedinio te, kako se zove, uporedio te ta sva pisma koja je profesor, kapirao sam da je to stvari ćirilica. I ništa, jednostavno sam svu tu istoriju pisma ispisao na P. Da. I to je ovaj deo povest plavog plemena. Posle plavi pisari počeše pisati po porculanskim posudama. Postoji puno pronađenih pisanih parčića, polomljenih posuda, pronađenih pretežno po podunavskom priobalju. Da, to je u Vinči. Da, samo što Vinča, Aleksandre, je danas zatrpana, ne može ja se tamo. Ja sam bio u Vinči, tamo nema ništa. U stvari, tamo gde je bila to što je otrpano, tamo se trenutno nalazi, ne znam koliko je ko bio tamo, tamo je trenutno jedan restoran sa ogromnim parkingom, ima jedna baraka u kojoj možete naći kopije onih figura koje su tamo bile i fotografije nekadašnjih kuća. I apsolutno ništa od onog što je... Ali to ste vi bili pre... Ja sam bio pre 3-4 godine. E, pa, od prošle godine Vinča zatvorena. A zatvorena je skoro. Ne može uopšte da se uđe. Tako da ni ona... A ima jedna sreća u Vinči. Oni su, sve što je otvoreno, što je otkopano u Vinči, svega 15% ono, bivše Vinče. Tako da 85% Vinče je ispod sadašnjih kuće. Pa mi imamo saradnju, Aleksandre, naše udruženje Ćirilica sa udruženjem iz Vinče, za očuvanje vinčanske kulture, i onda mi znamo, imamo informacije. Od tih, ne znam, taj lokalitet koji bi trebao da obuhvata 10-15 hektara, gde je bilo staro naselje Vinča, samo se tih 15% vodi zvanično kao muzej, kao nalazište, i to je zatrpano da bi se sačuvalo za neka ne znam koja pokolenja, a no, u ostalom delovima žive, napravljene su kuće, nalaze se kanalizacije, septičke jame i tako možda napravi bunar i da izvadi čuda iz svog placa. Da, tako da je Ja ne znam da li znate, recimo, Buvljaci koje ja često obilazim u Pančevu i u Novom Beogradu, Zemunu, su prepuni nalaza sa Vinče. Znači, možete da kupite za male pare, čude neviđene. To nisam znao. Da. Ali kakav je odnos naše države i našega društva, odnosno institucija, da budemo precizni, ove države, prema Vinči i prema tom arheološkom blagu,
to verovatno predstavlja jedan od razloga zašto se i danas nalazimo mi kao nacija ovako. Evo što se događa sa Narodnim muzejem, to vam je prava slika svega toga. Znači niko ne zna stvarno ništa kaže šta se događa. Pa da. 10 i više godina, ne zna se ni gde su ove eksponate, ne zna se gde su, kad će se vratiti, zašto se ne otvara, uvek fale neke pare, ali niko nije do kraja objasnio. Ali dobro, sad počinje fudbalsko prvenstvo u sveta u Brazilu i da, po posle toga će biti košarkaško. Verovatno, da. I tako to sve ide u krug, a umeđu vremenu će biti malo Pink kulture i bit će neki reality novi, ne znam, nismo obavešteni. Teniski turniri. Tako, ko će sad da se bavi Vinčom i tako dalje. A Vinča i to pismo koje inače naše institucije, to je totalno nepriznato. Da, priznaju međunarodne institucije. Ne, ovde kod nas. A ovde ne kažu da su to neke slovne oznake i tako dalje. To tako tvrdi onaj Janković koji se tamo nalazi na nalazištu, on je arheolog. Jeste li meni rekao isto da je to glupost? Da, jel ti ponudio rakiju koju peče? Nije mi ništa ponudio, sam mi rekao, ne znam kako, odakle vam te priče, kao da. To su totalne gluposti. I on je tamo postavljen da bi ljudi odvraćaju neke prije stvari. Mislim da se dičimo tim i da pokušamo, pa makar i ne bili mi naslednici te kulture. Dovoljno što su ti živjeli na istim prostorima da kažemo, eto, hoćemo pa tim. Pa da, ali sad je Anatolij Kljosov, ovaj naučnik ruski koji se bavi DNK genealogijom i koji živi i radi u Americi na Harvardu, znači profesor sa Harvarda, on je pomoću DNK metodologije dokazao da mi nosimo najviše tih gena i od tih ljudi koji su tu živjeli. Tako da i on, ovo što smo mi lingvistički dokazivali, on je to... Stvarno te crte ili ta pisma, ako to nije dokaz, to bi dokaz bio svakom narodu, čak bi trebali da se dičimo time, mi ga totalno u zapećaj guramo, to je totalno nevjerojatno. Znači, mi ne vladamo sobom. To je pa problem. Da, znači mi ne vladamo, neko drugi vlada. Zato posredno pominjanje predstavlja prirodnu pojavu, pojašnjava profesor. Pošto preširoko, prostrto, pregulemo, plavo pleme posjedovaše puno pobratinstava, primjerice Pelazga. Pelazgi pak provereno pisaše plavim pismom, to je ćirilica. Plavo pismo je ćirilica. Savremena. A ranije se zvala drugačije, ali mi pišemo danas plavim pismom, odnosno svojom srpskom ćirilicom. Pošto pisaše plavim pismom, primećuje profesor, pouzdano predstavljaju pobratinstvo plavog plemena. Potom, protivno prethodnom, prefrigani pseudopovesničar Porfirogenit pokušava polulažnim podmetanjima promeniti plavu povest pominjući prvu pojavu plavih plemena 500 proleća posle pojave pravednog pastira. Posle Hrista. Tako je. E sad, znači, taj Porfirogenit, on je prihvaćen ovde kao vrhovni sudija kada taj je... Taj Porfirogenit, koga sam ja sad shvatio, izgleda da je umro u 11. veku, a da je pisao u 19. Da, sve je moguće. Tako sam ja to shvatio. I nekoliko puta je, čak i negde u 16. je nešto pokušavao da promijeni sebe i negde u 19. je konačno napisao to što je u 11. doživio. Da. I vide. Da. Poštovani slušalci, ovo što sam ja čitao, to su delovi iz plavoga pisma našeg gosta Aleksandra Ljubiše, a nastavit ćemo razgovor posle još jedne muzičke numere, jer se mi trudimo da budemo zanimljivi, da nismo dosadni našim slušalcima. Po savjetima naših prijatelja, dakle, još jedna pesma. Kuda ide, to sam Bog zna. Da me sreća pogleda, da opet te
dva da budem ti na usnama, a kuda dalje to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave te svi, kad prođu svi i kad se ostari, i tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz mladosti. Rastanka, u ruci ruža uvela, za jedan dan il možda dva otići ću odavde ja, a kuda idem to sam Bog zna. Kad prođe sve, stave te svi, kad prođu svi i kad se ostari, i tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz mladosti. Iz mladosti. Poštovani slušalci, evo nas opet u studiju. Emisija Duša Ćirilice. Izgleda da imamo nekoga na vezi, da čujemo. Dobro veče. Dobro veče, poštovanje. Veliki pozdrav i vama od Sime Spasića. E, poštovanje, Simo. Dobro. Evo, radimo, što bi se rekao. Boga da vam zdravlja, pokušavam, Boga mi nekad i pre podne, posle podne, nažalost nisam u situaciji, nemam taj računar, nego na halo govornicu, eto kad pokušam, kad uspem da dobijem vezu posle sad, dva, tri, da nešto, eto, čujem nekoga, ili ako postoji mogućnost da nešto kažem, pa moguće da nije tema, ali ako mi omogućite da kažem nekako rečenice... Pa dobro, ajte, mi se bavimo kulturom, ne bavimo se politikom, naša emisija, to je drugim danima, znači od ponedeljka. Pa dobro, dobro, ali dobro, nema veze sa kulturom, ali kazat ću ovako nešto malo vezano za tim. Kamo sreće da je neko od kulturnih ljudi postao predsjednik vlade od Slovenije do Kosova Metohije. Nažalost, većinom, računajući pogotovo u Sloveniji, u Hrvatskoj, BiH, a vi videli ste i na teritoriji Kosova Metohije, kako oni kažu, Republike Kosova, Boga mi ne dođaše umni i kulturni ljudi, nego Boga mi predratni, ratni, posleratni zločinci. Ja govorim u ime 2.500 kidnapovanih i ubijenih civila, vojnika, policajaca. Svoj život, i čak i život svoje porodice i moje dece sam doveo u pitanje. Isključivo sam govorio da su prvi i posljednje žrtve od Slovenije do Kosova i Metohije Srbije. Nažalost, naši najmiliji koji su već 16. godinu nezavisne sudbina, mnoge porodice su, nažalost, preuzimale kosti. Čije su kosti, ja ne znam, neću da palim porodice, ali Boga mi nema taj DNK koji može da mene dobeđe da su moja braća, jer su moja braća bila živa i zdrava. Simo, mi znamo za sve te vaše... Eto, samo sam još pola minuta.
mnogo je bitno da me čuju, pogotovo jer ovo se sluša na kugli zemaljskoj, pogotovo tamo u Americi i u Kanadi. Ajde, molim vas, kažite kratko. Patrioti i rodoljubi. Da li bi muslimani i Hrvati, a pogotovo Šiptari, dozvolili da neki general srpske vojske bude primirni predsjednik? Nikada u životu. Mi smo, nažalost, naše generale vojske i policije predali i prodali Hagu. E sada, da Hašim Tači i Haradinaj i Agim Čeku samo rotiraju sebe na tim funkcijama, a oni su predratni, ratni, posljedratni zločinci, kako da porodice žrtava na Kosovo Metohiju to dozvole? Ja garantujem životom da muslimani iz BiH, a i muslimani iz cijelog sveta, kad bi se kojim slučajem desilo, jer Ratko Mladić za Srbije je srpski heroj, kad bi bio premijer, recimo, Republike Srpske, od bombardovanja, Bogom je bio bi treći svjetski rat. Simo, mi se u velikoj meri slažemo sa tobom, ali meni je žao, ova emisija posvećena nekim drugim stvarima, čućemo se sljedeći put. Vraćamo se ovim temama koje smo započeli u emisiji, dakle, emisija Duša Ćirilice, koja je posvećena očuvanju srpske kulture, srpskog jezika i srpskog pisma. Ona je četvrtkom, a drugim danima pretpostavljam da je moguće da se naši slušalci uključe i da pričaju o nekim drugim, mnogo težim temama. Mi pokušavamo da damo jedan doprinos u nadi da ćemo sačuvati ono što nas čini Srbima, da verovatno kao narod koji je svestan svog porekla i svog identiteta ne bi pravili neke probleme, da ne bi pravili neke greške i tako dalje. Dakle, s nama u studiju je gospodin Aleksandar Ljubiša i mi gledamo, odnosno čitamo njegovu knjigu koja se zove Plavo pismo i vrlo interesantno, poslušajte. Postite, postite, pa prostite. Posjetite prijatelje, posedite, popite, pojedite, popričajte. Pijte prirodna pića, po potrebi plačite. Plakanjem pročišćavate prljave pore. Pomoću plakanja popuštate pritisak preopterećenoj psihi. Proučavajte prošlost, poštujte pretke, pamtite plemenske priče, pa poučite potomke. Prosvetite porodicu. Povazdan pevajte pesme plavoljubive, ponavljajte psalme presvetih plavih poglavara pesnika, pesme prepodobnih patrijaraha poput Petra Petrovića. Poslušajte primjer pesničkog plača prepodobnog plavoslavnog podvižnika poreklom Paštrovića. Poljubit ću pod pred presvetlim plačem, pozdravit ću porodicu, potamniti prijatelje, prodati posjede, posustalim podeliti pomoć. Aleksandre, kako vi uspevate uopšte ovoliko da nađete reči koje počinju sa slovom pa? A to sam pisao, kažete, tada kad sam bio skroz ovaj i živao i sanjao s tim p. To je bilo negde 2007. godine. Sad već ne bih mogao to. Kako je to uspelo, ni meni nije jasno stvar. Bio sam napravio stvar jedan rečnik slova, ovaj, to je iz pojmova koje počinju na p i njega sam koristio kao neki kao neku poštapalicu. Međutim, većina toga, posebno ta poezija koju ste sad čitali, je napisana maltene u dahu, kao da sam pisao pesme na P, pošto sam i razmišljao na P, i s prijateljima sam pričao na P. Da, pa i pleme Paštrovića je, jel tako, pastira, isto na slovo se i predstavlja, na slovo predstavlja prastaro pobratinstvo plavog plemena prapotopskog porekla. Po pomenutom predanju, Paštrovska planina prostrta poviše Petrovca, pa pruži, to je inače onaj deo iznad... To je baš deo od Petrovca do Bude, da kažem. Tako je, znači, i ispušta se dole prema moru. Pa jest, te padina ta. Da. Podno pobora predstavlja prapostobinu, pramajku Paštrovsku. Prostran predeo prekriven pašnjacima, prošaran proplancima, prepun plandišta, presečen predivnim plavim potocima, pa prelepim padinama, prostrtim prema pučini, predstavljaše pravi, pravcati plavi paradajz. Prostor, prosto predodređen paši, pritom prilično plodan. Pa ste lepo opisali ovaj vaš predeo. To sam prefrazirao jedan otpis koji je dao ovaj moj
predak Stefan Mitrović, on prilika ima jedan deo koji se zove Pleme Paštrovsko i on objašnjava gde se ja sam uzeo taj njegov kako se zove, taj njegov tekst i pokušao da napišem to na poetu. To je tako da je to malo na tome više rađeno, to nije tako izletelo, nego baš sam ga onako pa i oni radio. I oni iz Paštrovića, jel? On je iz Paštrovića, on je rođen u mom selu. Eto. U stvari, on je rođen u Budvi, a njegov otac je rođen u mom selu, on je poreklom za... On je bio predstavnik Srba Bokeških u Zadru tadašnjem, znači pred Austro-Ugarskom parlamentom. Posle toga je avanzovao i otišao je u Beč, gde je predstavljao Dalmaciju čitav. Bio je koliko je bio političar, u početku je u stvari bio samo političar, onda se srećom oženio iz Risna. Žena njegova je bila ćerka čuvenog prote sveštenika iz Risna koji je uticao na njega, te on sa svojih 50 godina počeo da se bavi svojim plemenom i svojim poreklom. On je inače bio obrazovan skroz latinski. Bio je njihov pisar u Budvi i nesvesno je radio, on sam kaže, do 47. 8. godine dok ga žena njegova nije obratila u ono što jeste. I onda je počeo da izučava plemensku prošlost, priče stare i postao je književnik i tako i postao poznat kod nas. A sve vreme je bio samo političar. Međutim, interesantno kako je postao narodni književnik, tako je postao i narodni političar. I što kaže, trebalo mu je 50 godina da se seti svog porekla koga je bio malte ne zaboravio. I onda je napisao je nekih četiri sjajne knjige narodnih pripovesti i predstavio svoj narod najbolji mogući način, između ostalog izdejstvo je, ne znam, ja raznorazne puteve koji su se pravili po Paštrovićima. A to je nekoliko, znači tamo kamen, tamo je teško praviti puteve, jel? Nekoliko pristaništa su napravljene tako što je on to nekako, niko ne zna kako je to postigao da dobiju ta sredstva. Bio je jako vešt i sjajan pisac. I činio na dobro svome narodu. Kako se meni čini, kogu god je mogao. Da. A nisam znao za taj podatak da je on u početku maltene bio zaboravio. On sam kaže, ja sam nesvesno živeo do svoje 40 neke godine, dok ga njegova žena koja je, ne znam ja, sa 30 nešto godina su žene, 10 godina ona njemu pričala okreni se srpstvo, okreni se svome narodu i onda kažem na kraju kad sam je poslušao onda sam tek ukapirao ko sam i šta sam. On je jedan nije mogu ništa, on je odrastao u tadašnjoj katoličkoj Budvi. Pošto je koliko god je to bio srpski živalj i paštrovički, oni koji su vodili glavnu reč, tu su bili kako se zove mleci i njihovi podanici i on je A možda nije ni bilo škola srpskih? On je obrazovan u katoličkom, kako se zove, od katolika, je stekao obrazovanje tako da nastavio i da radi iz njih, bio je znači taj opštinski pisac. I trebalo mi bukvalno 40 nešto godina da ukapira ko je i šta je, da se sjeti. Da. Pa to je ono, večito naše, naši pokušaj da se na neki način tih Latina rešimo. A to me i i Majina, ona knjiga Jelena Balšić i borba Jelene da očuva, jeli, to naše... To je stvarno, da, to je posebno to specifično za taj kraj, znači za taj jug Crne Gore sadašnje. Znači to grbarsko pleme i paštorsko pleme koje je, i u stvari čitava Boka, pa i Konavli koji su, odavno sad više ne računaju se u srpstvo, a koji su recimo bili puni Srba do prijedno 80 godina. Pa iz Grblja je Laza M. Kostić, kog su malo pre spominjali. Dakle, mislim, mi govorimo o tim predelima, ali to su malobrojni. Nije tamo živilo, ne znam, puno ljudi, to su ovako predeli. Paštrović je to vremena kad je Stefan živo i on je napravio neki popis, tu je negde bilo između 3,5-4 hiljade ljudi. Pa da. S tim što su sela. Sela su bila... Sadašnje selo, koje recimo moje selo, je bilo tada naseljeno 5 puta više nego sada. Ali generalno to su ipak bili surovi uslovi života i nije tu bilo puno mogućnosti da se ljudi na neki način
izdvoje svojim, ne znam... Turizma nije bilo. Da, da. Koga danas ima, da. Koga većina živi. Ali, ali interesantno je da se uprko svemu u tim najtežim uslovima rađali veliki mislioci, umni ljudi, to je vjerojatno samo uz Božju pomoć ili uz tu promisao da moraju da postoje ti narodni tribuni koji, kao što je u mom kraju Petar Kočić, da bi jednostavno to čuvali je, to, tu svest. To je sve Božja promisao, ja mislim. Stvarno, pošto ne znam kako da objasnijem. On sam kaže da se on sam sebi čudi. Kako je postao to što je postao. E, kad bi tako mnogi danas koji su zabrazdili u tom latino... Kad bi se obratili? Da. Daj Bože. Koji su otišli čak predaleko i pitanje da bi imali dovoljno snage. On je čim rebelio prepom latino, što je totalno nevjerovatno. Pa ne, to je meni jedan slika rekao... Ako nije drugo, ako ništa drugo, puni latinice. Tako? Da, pa nema, sad smo analizirali, da. To je dobrovoljna samookupacija. Jer kad ljudima kažeš nije to latinica, to je pismo latina, onda im već to malo para uši, jel to samo ime kaže, jel tako? Pa to je prethodnica oružanih snaga, što bi se rekao. Da. Prvo ide kultura, pa onda dolaze, onda dolazi pa, teška industrija. Pa dolazi, da, dolazi ako ima potrebe, ako nema potrebe, ako se završi posao sa latinicom i sa tim drugim kulturnim... A mi čini da oni kulturu baš i gledaju koje je moćno oružje. Pa jeste. I da dosta toga uspevaju da rade, bukvalno samo tim. Pa da, ali mnogo je jeftinije ulagati u takve neke projekte ili neke nevladine organizacije, centre i uopšte u te sisteme. Mislim, mnogo para nego ulagati u vojsko naoružanje i tako dalje. Ovi ovde pogotovo su kulturni poslanici mnogo jeftiniji. Znači, koliko košta onaj pilot što poleće pa mora da bombarduje pa da praviš pa ovo pa ono, pa ode u penziju pa opet neki troškovi veliki. A oni su skoro, sam slušao kako su se hvalili, oktobarska revolucija, da. Ova naša oktobarska revolucija, ta plišana i urađena, kaže se, neki tričavih 50 miliona. Da, to je smiješno. I oni se smeju sami, ja sam... Da. Slušao te. A sad bi cena bila još niža. Vjerovatno, mislim, u toj promjeni. Ne treba zaboraviti da je pre svega bilo i to bombardovanje koje je ipak dosta poguralo tu stvar. Da. A mi bi opet mogli da iz ovih malo teških tema da se vratimo putem muzike u mjesec juni i da se malo na neki način setimo Gavrila Principa, koji bi voleo da mi budemo malo radosniji, veseliji, dostojanstveniji, jer se on tako osjećao kada je dolazio iz okupirane Bosne i Hercegovine u slobodnu Srbiju i slobodni Beograd. Da li čuješ, mila, moga konjaka, da li čuješ, sa planina zove te moj glas, zasviraše trube, završi se boj, zvona zvone zora sviće, vraćam se, rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi kojoj dolazi. Vraćam se kući živ, a najboljih nema,
podneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Priđite, prijatelji, priđi, pobratime, priđi, prijo. Počujte pokajničku priču posrnulog, pregrešnog, poslednjeg pred pisarima. Protekli period, prepun porodičnih peripetija, proživeh prilično poročno. Potišten, počeh pribegavati prežderavanju, preteranom piću, pušenju. Psovah prostački. Pohodno pogledavah prolaznice, pa ponegore počinih preljubu. Pritom pisah pretežno praznarije, praznoslovih. Potom pukim proviđenjem pre par proleća, prvi put počeh postiti. Post, poput penicilina, protera poroke, pa polagano prestah piti, pušiti, psovati. Prestanak prežderavanja potpuno priguši putene porive. Pa, pitaćete, pa prirodno poče preporod. Počeh pisati punim plućima posvećenički. Posmatrah, proučavah, presluškivah. Podražavah prirodu. Pritom poruke plavih prostranstava predano pribeležavah. Postadoh pomislih pisac. Prvi put poverovah preko 50% plus promil procenta prijatelji. Prvi put preskočih plot. Pismenim putem predano propagirah potpuno priznavanje pogrešnih postupaka. Potom potrebu posta, pričešća, pa potpunog pokajanja. Pamćenjem prizivah pregršt počinjenih podlosti. Potencirah proterivanje požudnih pomisli, pohlepe, pak prevaren prokletim ponosom, ponovo padoh, prećutah poneveći porok, polovičnost. Prevideh potrebu potpunog, podlačim potpunog pokajanja, pa počeh psihički poboljevati. Poremetih pameću, postadoh pravi, pravcati psihopajac. Polovični pisar, promukli petao. Pomozi, presvetli, pomiluj. Pravedni Petre, Pavle, prečista Petko, Paraskevo, pomagajte, pridignite, posrnulo. Ovo su reči Aleksandra Ljubiša iz njegovog plavog pisma. Aleksandre, ovo su reči ovako baš malo onako koje teraju na razmišljenje. Otprilike smo svi u tom A to je bio period kad sam ja postao pravoslavan, ili verujem da sam postao pravoslavan, i stvarno sam se preobratio. I ujedno, pišući ovo pismo, mi se desilo i taj preobražaj. Prvi put sam postio, dugo vremena ništa nisam pisao, i u tom postu se desilo čudo. Prestao sam da pušim, prestao sam da pijem i počeo sam da pišem posle 10 godina. Znači, da stvarno se neko čudo se dogodilo, i eto, to čudo se sad ja nazvao plavim pismom. Da. Pa ja mislim da svi mi ljudi te srednje generacije otprilike prolazimo kroz te faze. Mi smo odrasli u nekom drugom vremenu. To je vreme kada se mnoge stvari nisu znale, nisu smele ni da se mnogo raspitujemo o njima, a onda smo kasnije
dolazili u kontakt, u dodire i shvatali smo, počeo od tog rock'n'rolla pa redom, da te stvari nisu baš sve onakve kakve su nama predstavljane. Da to nije sloboda izbora. A ja sam baš bio prototip tih ljudi koji su dosta tih poraka sa zapada, koji su nam plasirali proguto. Odrasto sam u jednoj maloj sredini gde šta znam, jedno 4-5 starih drugara su nam diktirali praktično tadašnju kulturu i to kako. Time što su imali recimo 100 ili 200 ploča rock'n'roll i kako sam se pre sebe verao, tako je to nastavilo. Ošte mi nije jasno kako su nas Pa jedna od... pošto se mi bavimo ćirilicom, jedan od načina je bio i taj da nas prevare sa tom, sa tim latinjenjem, zato što smo na taj način mnogo lakše bili otvoreni za te zapadne uticaje. Ćirilica je predstavljena kao nešto nazadno, retrogradno, nešto što podsjeća na Staljina, na Rusiju i tako dalje, a ne na Dostojevskog, na primjer. I onda su bila širom otvorena vrata. A do 54. godine latinica nije uopšte bila spominjana kao pismo srpskog jezika, odnosno tada već srpsko-hrvatskog jezika. I onda, kad se otškrinu vrata, onda mnogo lakše ti uticaji prodiru. A oni su dozirni sa jedne strane kao jedan vid da je to isto neko bilo zabranjeno voće, taj rock'n'roll. Ja se sećam toga. I oni koji su ga onako svakodnevno upražnjavali i slušali ili svirali, oni su bili kao u početku tretirani kao malo onako... Pa i uopšte kad se odrastao u tom jugoslovenstvu, kako su mi odrastali, ja uopšte nisam bio, znači nisam obraćao pažnju na pismo, meni su to pismo, da li nešto latinice, ćirilično... Da, pa svi smo nisam, tako prolazili. Recimo, svoju prvu knjigu koju sam objavio u Novetu još 87. Pitali su me na kraju, kao sad ćemo objaviti, hoćete latinicom ili ćirilicom? Ja sam pomislio, pa latinicom. Zašto sam? Zato da bi neki moji drugari iz Hrvatske mogli da je pročiti. Mislim, ošte nije mi palo na pamet da bi oni mogli tada. I posle toga kad sam im poslao, ispostavilo se da su oni znali svi ćirilicu. Da. E sad bi to bilo znaju već... Znaju i dan. Sad, pa znaju. Znaju i oni, naša generacija zna, međutim, njihova deca već teško bi imao. Da, ali danas kad smo mi na neki način... Ne, bilo tada evropejski, kako svetski je bilo reći latinica. Da. Pošto ako kažeš ćirilica, to je bilo neko usko. I ja da, sam, to je... Ja sam tako razmišljao. Međutim, sve to kako sam ja odrastao, sva ta kultura koju sam popio i raznorazne otrove s njom, su doveli do toga da ja budem nesvestan svog pisa. To je, pretpostavljam da su mnogi iz naše generacije tako... tako bili indoktrinirani. Znači, operisani od svog. E sad, kad smo sve preživeli u zadnjih 25 godina, što smo preživeli, ta naša generacija, kako sad definisati tu pojavu da se opet teži tom latinjenju, tom, ne znam, zapadu? Doživjeli smo da padaju bombe na našu decu, doživjeli smo, evo, i dan danas to... zračenje i 300 čuda što nas je... Svašta se događa oko nas, to je istina. Ali međutim, ima nešto što nije loše što se desilo. Znači, sve to loše što se desilo nas je nateralo da malo progledamo. I ne bi, ja mislim da ne bi ni progledali da nismo stradali. To nas opet dovodi do... Pa to je verovatno. Do ovog našeg hrišćanskog pravoslavlja, da kažem. Znači, bez stradanja nema nauke. Aleksandar, imam opet nekog na vezi. Halo, da li se čujemo? Pomaže Bog. Bog pomogao. Evo, malo da se uključim, pošto vas često slušam, kad sam u mogućnosti, da vas pozdravim i svaka čast. E, izvolite. Voleo bi, ja sam iz Zaječara živim, ali inače sam iz Grahova tamo. Iz Bosanskog Grahova? Jeste, između Livna i Grahova tamo, ne znam da li znate to. Kako ne bi znao to? Kazan, telo. E, pa nisam bio, ali sam čuo za... E, da. Pa to je tamo gde je onaj ravni dolac, ono, jama, jedno četiri sela, tamo do Lištan i Rujan i taj deo. A to Livansko polje? Da, da, Livansko polje. Pa imali smo i treba da nam dođe, a imali smo kontakte sa udruženjem Ognjena Marija Livanjska. Da.
Pa ja, pošto sad ovde živim, dole sam, bio sam i zimus i tako, pa znam za to, pričao sam sa sveštenikom. Sad, nisam baš upućen ko je sad na čelu Livanjske. Ja mislim, kako sam ja shvatio, da je Baroševski jedan Stevo. Pa ima njih nekoliko, ja znam jednog lekara. Da, da. I mi smo na našem sajtu Udruženja Ćirilice, možete naći kad su imali predavanje, promociju te knjige. Da. Mi smo to objavili, možete naći na sajtu Udruženja Ćirilice iz Beograda. Znači, mi koliko smo u mogućnosti, mi eto, promovišemo. Pa da, lepo je, i baš čuo sam i sveštenik mi reče, i istom na to gledao sam da je i obnavlja se kuće Gavrila Principa. Da. Da, i tako je, inače bilo to sve zapušteno, inače kad je ono 95. godine palo, bukvalno su to sve porušili, bukvalno ne možeš prepoznati, oni su išli redom, bukvalno sve. Tako da je tako čišćenje bilo da je bukvalno, ništa nije ono baš da je preživjela ni kuća, ni stala, ništa ništa. Pa znate šta, koliko je Gavrilo bio spreman da se žrtvuje za ideale i dobrobit svoga naroda, on je 4 godine tamnovao u najgorim mukama. Da, da. A danas je nekome teško da piše ćirilicom umjesto da koristi tu latinicu protiv koje se borio i Petar Kočić, da, i Gavrilo Princip. Čak nam uvode i bosanski jezik na teritoriju Republike, da, da, Srbije. Da, da, da. Znači, sve ono protiv čega su oni bili. Evo, ja sam sad bio u Livnu, baš zimu, pošto mi je otac tamo, majka je preminula, pa sam bio i baš u banci, ono, ja se potpisujem ćirilicom, znaš, u Livnu. Da. A ona gleda, znaš, velim, ne smeta, ona biće, ne, znaš. Tako da, ono, ma baš me je briga neka smeta. Ja. Ali veruj mi, dok sam ja, sam 67. godište, da, pa dok smo išli tamo u školu, to je jednostavno tako što si malo prije rekao, bukvalno te guralo da pišeš tako. Pa je bila jedna nedelje ćirilica, druga latinica. Jednostavno se nije vodilo računa za vreme komunista o srpstvu, o bilo čemu. Ja znam, eto, tu Gavrila Principa kuću nijednom nije škola organizovala da idemo tamo. Da. A to je od Grahova 2,5 km. Da. Eto, toliko, mislim, ali zato je bila Titova pećina, to je bilo, ono, bukvalno svaki čas. I ćirilište. I tako da je mnogo toga, i onda ljudi su jednostavno forsiralo i bukvalno, ja gledam i sad, masa njih piše latinicom tamo, kad vidim da se potpisuju i ne borimo se mnogo, ja gledam, menjaju table, preškrabaju, razumete, to je strašno, strašno, mi smo sve ovo krivi. Pa mi upravo pokušamo ovom emisijom malo da podignemo svest naših ljudi, jer pisati ćirilicom ne treba nam nikakva sredstva, to ništa ne košta. Znači. Ali vidite, kad jednostavno toliko su zavladali sa tim ljudskim pravima, pravima ovog, pravima onog, a mi nemamo pravo svoje pismo da bukvalno, ja ne mogu da shvatim državu koja, ako je zvanično pismo ćirilica, ima da bude ćirilica. A ti ispod naziv firme, ja gledam u Beogradu sad kad sam bio, pošto svoje vremena studirao gore, u Knez Mihajlove ne mogu da natrčim na ćirilicu. Evo sad smo ja i Aleksandar nabrajali pre nego što je počela emisija koliko ima ćiriličnih natpisa u Knez Mihajlove. Ima knjižara Geca Kon, ima Zlatar Ilija, ima kafana Kolarac. Jao Bože. To je sve. Pazi, centar Beograd. Pa to je jednostavno, ja ne znam da li može u nekoj drugoj državi da se ode i da se istakne u Americi, u Nemačkoj, bilo gde da se istakne i da na nema, da mi jednostavno ne znam dokle će ovo da ide. Pa valjda ćemo svi, što kaže Aleksandar, jednog dana prosvetljati i početi da... Daj Bože, molimo se Bogu, jedino nam Bog može da se... I, nažalost, svi se oni deklarišu da su vernici, da je ovo, da je... Međutim, jednostavno, iskreni vernici, to je veoma, veoma malo. Nažalost. Razumete? Jer kad je pravoslavac ili vernik, njih je 90%. Ali kad neke stvari, ja gledam i tamo, u Grahovu,
što se slavi uopšte se, ja pitam masu ljudi zašto slavi. Pa jednostavno što starina, uopšte oni ne znaju šta je povod slave, šta je. A bolje, ali, bolje i tako nego da ne slavi. Evo ja znam, pa moj otac iz 76. godine to se dešavalo u, a ne znam da se čuo, hapšenje. Ono, to je proti, kao protiv teža onog hrvatskog proleća. Da. 76. Paralele su se pravile. Molim? Paralele se trudili pa da napravi. Pa da, i onda je to proglašeno kao četničkog, ne, i zaglavili su zatvor i otac i djed i sveštenici lokalni iz Grahova tamo i to je toliko zapostavljeno i crkva i sve. Mislim, ne, neverovatno, neverovatno i to nas je, i veruj mi, dugo, prijatelju, treba vremena da se oporavimo, jer jednostavno, ja gledam, ovde se uvodi veronauka, ono se i građansko uvodi. Mislim, ne. Znate sami ko je samo imao građansko, ko ne. Treba da se prevaspita u novom duhu novog svjetskog poretka. To je, ali jednostavno je tako, šta da radi. Prijatelju, mi vam se zahvaljujemo na uključenju. Eto, slušajte nas pa javite nam se s vremena na vreme da razmenimo mišljenje. Doviđenja. Poštovani slušalci, evo nas, već smo na kraju emisije Duša Ćirilice. Nadamo se da smo bili zanimljivi. Govorili smo o knjizi Plavo pismo našeg gosta Aleksandra Ljubiše. Govorili smo o Paštrovićima, govorili smo o nestajanju Ćirilice. Aleksandre, kako tebi zvuče reči ovog našeg čoveka? On je iz kraja odakle je Gavrilo Princip. Malo je potišten. Htio sam da kažem, ali ne stigo. Kad on kaže mi smo krivi. To je isto jedan problem i to je u stvari nama plasirano da to govorimo. Znači, to ponavljanje da smo mi krivi nije u stvari tačno, nego je mi smo naterani da to kažem. Znači, to je, mislim da bi bilo odlično da on, da ne bude razočaran ničim, da on svoju familiju i kogu god može okolo, da ih prosvjetli i da svako od nas tako gleda, pošto tako smo u stvari i opstali. Svi smo imali neke svoje male seoske crkve, oko njih se nekako družili, svoje male porodice i tako opstali ovih 400 i nešto godina pod Turcima, pa ovdje možemo i pod ovima našima, majko. Pa da, ja mislim da mi ne treba, da su nama nametnute te velike teme. Mi ne treba se bavimo sad svetskim revolucijama ili kako ćemo mi da promenimo sve sisteme ovog sveta, nego šta može od nas svako pojedinačno da učini? Kakav može da da doprinos? Ne, ja bih volio da mi možemo da uradimo nešto pa, mnogo veliko, ali mislim da je mnogo veliko ako jedan od nas uspe četvoro da obrazuje i da ih prosvetli, da je to mnogo. Tako je. Pa evo, mi se trudimo, Aleksandre, u ovoj našoj emisiji Duša Ćirilice, da osvetimo naš narod, da ga podsjetimo na to koje su njegove nacionalne vrednosti, jer kad dobijemo nešto od predaka i to ono što je toliko sveto i da to trebamo dobijeno i sačuvati i preneti potomcima, da to jednostavno je jedna obavezujuća vertikala koju svako od nas ima obavezu da prati. Ali, nažalost, mnogo je tu iskušenja na tome putu i moramo biti istrajni jer drugog izlaza nema. Da. Pa je taj naš put pravoslavni, stvar jeste stradalni put. Da. Aleksandre, ja se tebi zahvaljam na gostovanju. A imamo još jednog gosta. Ajde. A evo, saslušat ćemo još. Halo, izvolite. Dobro večer, Topličan, jedan na telefonu. Poštovanje. I vama isto, stalni slušalac Snage naroda. Dobro. Pa evo, oko toga šta treba da činimo, mislim da moramo da svi koji smo, da kažem, na toj patriotskoj liniji, koji smo za očuvanje ćirilice, koji se borimo za takve neke duhovne i nacionalne vrednosti, moramo krajnje vreme da počnemo da dajemo organizovani odgovor na ajde, kako bih rekao, alo? Da, nas čujemo. Čujete, provokacije i bez obrazluke od strane druge Srbije kojima smo izloženi. Ne znam da li ste čuli, pre par dana je takozvani most radio Slobodne Evrope. Da ne slušamo taj radio. Odlično što ne slušate, ali eto ima koji ga slušaju, pa sam
saznao od mojih kolega, da su proglasili Narodno pozorište fašističkom organizacijom zbog eto igranja dramaturgije, jeli, odnosno drame, da, napisane na srpsku trilogiju Jakovljevića. I to je naravno učestvo nezaobilazni Dereta, izvesni Ilić, koji se najgrublje izražavao svim tim našim vrednostima i veličinama, da je to zaista strašno i neshvatljivo. E, a Topličani, mogu da te prekinem? A šta misliš, da li uopšte ti Derete i ti razni kulturni poslenici koji pokušavaju da nas ocrne na tim raznim radiostanicama i televizijskim, u stvari pomažu onim Srbima koji nisu svesni da se osveste? Ja to tako promatram. Pa tako to jeste u velikoj meri. Međutim, mislim da je došlo vreme da se moramo odlučnije boriti, znate. Ne kažem ja da ćemo ih sačekivati ispred radija i tući, ali to što radimo, recimo, to što vi tako lepo radite na ovom radiju, moglo bi da sadrži možda nedirektne osvrte na takve pojave, nažalost veoma su česte, ali dokumentovane materijale koje će neodlučno uveriti gde je istina. Nažalost, ima neodlučnih Srba koji to uskoro više neće biti, jer neće biti svesni toga šta su. U tom, ja samo smislu vidim možda neki značaj takvog nekog organizovanja. Ja očekujem da će se Dveri pridružiti tome i da će dati pravi odgovor. A ovo što se tiče, malo pa ste pomenuli, Knez Mihajlova i katastrofalne situacije, pa kućemo dalje, ajde da napravimo jedno lepo pismo gospodinu direktoru Ruske banke od naše drage brate. Pa pisali, brate, evo mi ćemo reći, Moskovskoj banci pisali 10 puta. Ali vidite, da, nije on kriv, dragi prijatelj. Nego? On je došao u Beograd, da, snimio situaciju, čovjek došao do zaključka, Srbi moderni, Evropljani, oni, jel, pišu latinicom. Da. Jel tako? Ja to tako vidim. Mi smo razgovarali s ambasadorom Konuzinom po tom pitanju. I mislim da je mali napredak zabeležen. Video sam da banka odobrava neke specijalne kredite u udruženju srpskih dobrovoljaca iz ratova. To je već samo po sebi lepo. E, taj prospektić je napisan Ćerović. E, pa dobro. Tako da, eto, vidite, taj vaš trud vredi. Da. Ali ja sam namerno pomenuo i to, ne bih li pokazao da ono što ste malo pre rekli, da, upravo nas takvima predstavlja. I ja ne vidim to drugo rešenje, ne ukroz našu borbu, ono osnovnu, ajde da kažemo i političku, mada ne volim taj pridev, jel? Mi ćemo morati da zakonski uredimo, zakonski napravimo regulativu koja nas kao naciju čuva. Tako je. Znači, Ćirilica mora, tu nema nikakve dvojbe, da bude za moj zemljak, jel tako, Zbiljić, daje svoj doprinos, vi ste verovatno u kontaktu. Jeste, tako mi smo je, na istome putu. Na istome jedinom ispravnom putu, tako da ja se nadam da će doći vreme, da će doći dan kada ćemo zakonskom regulativom sprečiti pitanje, to da Ćirilice nema. Pitanje pisma je prvorazredno nacionalno i političko pitanje. Toga su, mislim, svi danas svesni u Srbiji i mi smo kao udruženje Ćirilica i svi ljudi koji slede taj put dali jedan doprinos da se o tome sad razmišlja. Inače će, kao što se Gavrilo Mladi proglašava... A dobro, to nas ne zanima, mi ne treba da ošte trošimo energiju na te stvari. Mi ćemo slaviti Gavrila kao što dolikuje. To je već pravi odgovor. Jeste. Naravno treba da slavimo. Tako je. I naravno treba da obeležimo svaki datum, pa i naš Toplički, moram da pomenem Gvozdeni Puk, znam, koji to zaslužio. Znam. Jer je bio zatrpan decenijama, nije se znalo da postoji osim usmenog predanja u narodu. A i onaj pukovnik, znate, onoga što je onaj pesmi, možda ne tako književno i vrednoj, ali lepo zvuči, lepo izgleda ćirilicom napisana. Duša mi je tako od Kosova stara, tvrdo srce u gorskoga vuka, komandant sam gozdenoga puka, ne bojim se ni cara. Lepo ste. Trebao je posmrtno da ide, je li tako, u Hag? Ja vam se zahvaljam. Vi ste nam prijatno, slušajte nas opet i javite se. Pomogli ste nam da završimo ovu emisiju na jedan ovako fin pesnički način. Ja se zahvaljam Aleksandru. Hvala vam. Bilo je malo više uključenja, nismo na to navikli, ljudi se raspričaju, ali dobro, Bože moj. Evo za kraj da se zahvalim Aleksandri koja je odradila ovaj tehnički deo posla. Moje ime je Miša Kojić, a završit ćemo jednom lepom rečenicom. Krenimo hrabro u budućnost tako što ćemo se prvo vratiti sebi i svojim vrednostima. Negiranje značaja naše istorije, kulture, jezika i pisma
na nivou nacije besmisleno je isto koliko i negiranje sopstvenog iskustva na nivou ličnosti.